Delegacija Beograda, predvođena direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petrom Petkovićem, doputovala je u Brisel, gde će sutra učestvovati u novoj rundi dijaloga na tehničkom nivou sa Prištinom uz posredstvo Evropske unije. Ali dok Evropa i Sjedinjene države traže da se pregovara, po srpski narod raste pretnja. Turska, naime, intenzivno radi na naoružavanju i obučavanju takozvanih kosovskih snaga bezbednosti. Sve je, naravno, u suprotnosti sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, kao i sa briselskim i svim drugim relevantnim sporazumima. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš je moj gost, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Gospodine ministre, dobar dan i vam i dobrodošli. Dobar dan. Na početku, evo, čestitke na rođendanu koju je obeležila Socijalistička partija Srbije. Juče, najme, ako se ne varam, bilo 33 godine osnivanja stranke, ali o tome ćemo pričati, nemojte mi zameriti nešto kasnije. Pa naravno nije to glavno. Da, da. Prvo bih pažnju želeo da posvetimo situaciju oko Kosova i Metohije. Sutra se, rekoh, očekuje nastavak razgovora na tehničkom nivou, a Miroslav Lajčak taj nastavak razgovora obrazlaže deeskalacijom situacije na severu Kosova i Metohije, odnosno dogovorom sa Prištinom o povlačenju policije sa severa. Kako vi to vidite? Pa mislim da to svakako nije... Ako mislite na ono što su kao... Povukli 25. Pa mislim svima je to jasno da je to samo... Da je to, kako bih rekao, samo jedan trik koji može da dovede do daljeg odlaganja, preduzimanja mera koja bi izvršila totalnu deeskalaciju, da tu potrebi opet taj izraz problema. Odnosno, to sigurno neće rešiti sve ove probleme. Ključno je pitanje povlačenja gradonačelnika iz ovih zgrada, povlačenje policije, povlačenje znači, i snaga KFOR-a i svega ostaloga, znači vraćanje života u neku normalu i poništavanje tih izbora koji su bili nelegitimni i na kojima srpski narod nije ni učestvovao. U svakom slučaju, to je samo jedan komadić mozaika koji imamo na Kosovu i Metohiji, jer ta velika slika govori u stvari o tome da Kurti stalno vuče jednostrane poteze koji dovode do velikih problema na terenu, koji dovodi do velikih pretnji, do terora nad srpskim narodom. Ljudi se hapse nasumično. Ja sam juče, pošto ste spomenuli Socijalističku partiju Srbije, znači ja sam pred sednicu dva sata razgovarao sa našim predsednicima opštinskih odbora sa Kosova i Metohije, koji su mi preneli to opšte mišljenje našeg naroda da nikad nije bila teža situacija u poslednjim godinama, da su zaista izloženi teroru, da se hapse ljudi nasumično, da sve to u cilju pretnje, da bi se ljudi iselili ili digli ruke od opstanka i ostanka na Kosovu i Metohiji. U tom pogledu je zaista neophodno da se preduzmu mnogo ozbiljnije mere i ostvare mnogo ozbiljniji koraci nego ovo o čemu smo govorili na samom početku. To je samo... Jasno, ali ne ide u tom smeru. Dakle, evo, kako rekoh, u najavi svi očekuju nastavak dijaloga, ali istovremeno pretnja za Srbiju raste i niko od tih koji očekuju, koji traže zapravo razgovor, ne obazira se na kršenje svih mogućih postojećih sporazuma vezano za naoružavanje i obuku takozvanih kosovskih bezbednostnih snaga, pre svih pa od strane Turske. To je sada posebna dakle, priča. Kako? Znate šta? Znači, mi sada imamo, ako bismo se sada vratili na tu temu, a to je jedan od jednostranih koraka koje je Kosovo preduzelo u poslednjim godinama, to je formiranje tih takozvanih oružanih snaga ili vojske koje nije u skladu sa rezolucijom 1244, jer je jedina ovlašena oružana sila na Kosovu i Metohiji po rezoluciji 1244 je KFOR. Ali ta rezolucija se očigledno ne poštuje, odnosno, znate, kada treba nešto da se optuži Srbija, onda se zloupotrebljava ta rezolucija. Kada treba da se daju neke kritičke primedbe na Kosovo, onda u svakom slučaju se ponašaju tako kao da ta rezolucija gotovo da i ne postoji. Sve to je rezultiralo i time da imamo pojačano prisustvo kosovskih
da li su policijske ili su bilo kakve druge oružane grupacije, za nas je to sve jedno. U svakom slučaju oni ne smeju da budu prisutni na severu bez saglasnosti KFOR-a. I KFOR ima posebnu ulogu i mislim da će veoma važan biti taj razgovor predsednika Vučića sa generalnim sekretarom NATO-a Stoltenbergom. Ali i tu postoji, izvinjam se sad što vas prekidam, dakle i tu postoji jedna dilema sada. Dakle, uskoro će snagama KFOR-a, kako da kažem, na čelu snaga KFOR-a će biti general iz Turske. Dakle, imamo Tursku koja naoružava i obučava takozvanu kosovsku vojsku ili kako god zvalite bezbednostne njihove snage. Dakle, s jedne strane, čak i Ministarstvo odbrane, ministar je to potvrdio, uputilo protestnu notu ambasadoru Turske vezano za posljednje dešavanje na Kosovo i Metohiji. Dakle, čemu sada sve to vodi? Opet, naše rukovodstvo kaže da je komunikacija na odličnom nivou sa NATO-om. Vi ste spomenuli sutrašnji sastanak predsednika Vučića sa Jensom Stoltenbergom. Dakle, kako vidite celu tu situaciju? Pa mislim da je očigledno, mislim da ne treba kriti naravno da turske simpatije jesu na strani Prištine, ali mi imamo u poslednjim godinama vidan pokušaj da se normalizuju odnosi sa Beogradom i u tom pogledu je zaista iz Turske su stizali pozitivni signali da žele dobre bilateralne odnose sa Srbijom. U tom smislu se i mi nadamo da bez obzira na to što postoje te simpatije za Prištinu, da će Turska se pridržavati te statusno neutralne pozicije na ovim mestima gde su oni sada u tom sistemu. A to znači i u KFOR-u. Svi znamo koliko je to važno za mir i stabilnost, konkretno za Srbe. Mi naravno ne gledamo pozitivno. Ne gledamo apsolutno pozitivno na to što Turska je naoružava te snage u Prištini, barjaktarima i tako dalje, ali to je nešto što će svakako umanjuje dostignute rezultate koje su pre svega ostvarili predsednik Vučić i predsednik Erdogan u međusobnoj saradnji i komunikaciji svih ovih godina. Znači, apelujemo na Tursku da se pridrža, da i odigra pozitivnu ulogu, a to znači da doprinese miru i stabilnosti, a ne da podstiče nasilje nad Srbima. A da li neko postavlja pitanje, dakle, zašto se to sprema Albin Kurti? Pohvalio se tim barjaktarima kupljenim od Turske, kojima, kako se navodi, ima nameru da nadgleda i kontroliše administrativnu liniju, a postoji i najava neka o kupovini haubice i ostalog naoružanja. Dakle, sve se opet dešava posle proglašenja, tako da kažem, takozvanih kosovskih bezbednostnih snaga za naslednika zloglasne OVK. Dakle, ceo taj kontekst se ne čini nimalo dobri. Pa, očigledno je da Kurti ne krije da on, da njemu Srbija glavna meta. To znači da o čemu god da se priča, šta god da se radi, njemu je cilj da se napada Srbija. U tom pogledu i ne treba nikoga da čudi to što on misli da konačni obračun sa Srbijom tek predstoji. Odnosno, oni znaju da posao nisu završili, a to znači da nisu zaokružili svoju takozvanu nezavisnost. Znaju da su veoma daleko od toga i misle da i sve više su na stanovištu da situacija na terenu treba da bude takva da se time praktično stavi tačka. A to znači da se proteraju Srbi, da budemo iskreni, da ih više nema na Kosovu i Metohiji i misli da će time tako rešiti srpsko pitanje. Zato je i valjda odgovornost svih prvo da mu ne prodaju oružje. I ta UČK ili OVK, kako je na srpskom jeziku, ona je dobijala oružje isto tako od zapadnih zemalja. U svakom slučaju, to oružje se uvek koristilo u obračunu sa srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. I sada je veoma bitno da svi treba dobro da znaju da je glavna prepreka miru i da je glavni mogući pokretač rata i oružanih sukoba jeste upravo Kurti. Mislim da su svi toga svesni, ali da li su dovoljno spremni da na to reaguju i da li ili će pustiti da to ide samo od sebe, a da oni kupe čaure posle svega
i da kažu ne možemo ništa da uradimo protiv Kurtija. Mislim da oni nisu dovoljno svesni, ali siguran sam da će posle svih ovih razgovora, a i u poslednjim mesecima su jasno mogli da čuju od predsednika Vučića, da je Srbija veoma jasno i decidirano rekla mi ćemo sve da učinimo za razgovore, za dijalog, za mir. Da utičemo na srpski narod da se ne događaju incidenti ili sukobi sa KFOR-om, ali da nećemo dozvoliti fizički pogrom našeg naroda i da ukoliko međunarodna zajednica na to reaguje, da ćemo mi da reagujemo. E sad, oni moraju da znaju da mi to mislimo ozbiljno. Da se to ne bi desilo, oni moraju da sve urade da spreče pre svega Kurtija. Na Srbiji nije nikakva odgovornost. I zato ne mogu da kažem da je objektivan. Čak ne da ne mogu da kažem, nego hoću da kažem da nije objektivan. Taj pristup koji imate u zapadnim političkim krugovima, pa i u američkim, čuli ste i Escobara o čemu je govorio, znači on nije krenuo od Kurtijevih jednostranih poteza, nego od srpskih demonstracija i tako dalje. Pa čekajte, kad su Albanci demonstrirali na Kosovo, to je bio izraz demokratije. To je bilo znači borba za slobodu, borba za nezavisnost. Pa na ovom svetu jedino Srbi izgleda nemaju pravo da brane svoje živote i da... Zašto su demonstracije i mirni protesti nekome smetaju, a ne smeta, nije smetalo svih ovih godina da Albanci bojkotuju izbore, da napadaju srpsku policiju, ubijaju srpske policajce i vojsku, da demonstriraju, da viču Kosovo Republika, da se izdvajaju iz Srbije i Jugoslavije. To sve govori o dvostrukim standardima. Ali mi živimo u tom svetu. Ne možemo da kažemo sada da postoji neki bolji svet. Mi moramo da nađemo najbolji modus kako da opstanemo i kako zaštitimo naše interese u jednom takvom svetu. Zato mislim da je ključno da je ovi razgovori će biti nastavljeni. Oni su na tehničkom nivou, ali suštinsko je pitanje, znači dobro se zna šta je plan za deeskalaciju, mora se ispuniti. I s druge strane, razgovor predsjednika Vučića sa Stoltenbergom, vi znate da je on rekao da će posle toga doneti odluku koje ćemo korake dalje preduzimati, da li ćemo ići na sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, kakva će biti diplomatska aktivnost u narednom periodu. Ali je najvažnije od svega da se sačuva mir, odnosno da se sačuvaju ljudski životi na Kosovu. Jasno, kako u celom tom kontekstu danas, evo kratko samo gledate, na predlog Srpske liste da se takozvane kosovske bezbednosne snage proglase terorističkom organizacijom. Dakle, taj predlog je došao, podsjetit ću, posle Kurtijeva proglašenja Srba teroristima, a pre ovog proglašenja KBS-a za naslednika OVK-a. Pa znate što se nas tiče, to su nelegalne snage. To su snage, to jesu terorističke grupacije zato što su one za nas nelegalne. Ovde je sad pitanje formalne neke odluke o svemu tome, ali vidite, ako vi imate situaciju da Priština proglašava terorističkim organizacijama čak i deo nekog sistema koji smo stvarali Briselskom sporazumom, kao što je ta civilna zaštita, vi vidite da je ovde reč o tome, oni će ceo narod naš da proglase terorističkim organizacijama. Zato i ja sam rekao Srbe, u suštini se svodi na to. Dobro, e sad... U ostalom, Amerika je proglasila OVK za terorističku organizaciju. Upravo. A to im nije smetalo posle nekoliko godine da sede sa njima. Nije im smetalo da ih pomažu. Ratno-huškački motivi ne stižu samo iz naše južne pokrajine, jer iz Republike Srpske upozoravaju da ratni komandant takozvane armije BiH u Srebrenici Naser Orić ponovo preti, dakle, oružanim sukobima. Sad, kad smo već kod Srebrenice i stranke Milorada Dodika su tražili od Srbije da reaguje na stavove iznete na N1 televiziji u Bosni i Hercegovini, koja je Republika Srpska nazvana genocidnom tvorevinom. A u isto vreme, ako se ne varam, iz Bosni i Hercegovine su i prema vama stigle nekakve strelice otrovne. Kako to vidite? Pa ne, da ja... Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Konaković mi je uputio jedno pismo gde se interesuje da li šta je sa ovim, da li su ovi studenti što su izbačeni sa
fakulteta valjda u Bosni i Hercegovini, da li je tačno da su do ovde dobili stipendije i nastavili ovde sa školovanjem. Znate šta sad treba ti ljudi da budu ustreljeni? Pazite, a pogledajte sa te strane koliko je to, koliko je reč o dvostrukim standardima. Znači, vi sada imate o tome da li je neko, da li je neko verbalno ili na neki način podržavao nekoga koji je osuđen ili je optužen ili osumnjičen za ratne zločine i tako dalje. A opet ne vidite drugu jednu stvar i ne želite da kažete i da priznate, ali možete da nam objasnite. Evo, šta znače ove izjave Nasera Orića, za koga postoje dokazi da je vršio ratne zločine nad Srbima i koga je naš sud tuži za to? On je rekao da na Drini sve počelo i na Drini će sve da se završi. Pa šta je ta izjava? Šta je ta izjava? To je dokaz šta? Velike mirovne politike koja se vodi u Bosni i Hercegovini. Je li to poziv na oružani sukob? Poziv na obračun? Dudaković, pa šta je on rekao? Rekao je da Bošnjaci treba da odbrane svoju državu. Pa čiju državu da brane Bošnjaci? Pa Bošnjaci nemaju državu. Državu imaju Bošnjaci, Srbi i Hrvati. Tako je, tri konstitutivne naroda. Imaju tri konstitutivne naroda i dva entiteta. Ne može se Republika Srpska stalno ugrožavati i pričati da je to genocidna tvorevina, da ona ne treba da ima nikakva prava, da se ugrožava njen opstanak ili da se, na primjer, ne glasa da se govori da Kosovo treba se prizna kao nezavisna država, a onda kada neko kaže da Republika Srpska treba da razmišlja o svom osamostaljivanju, da neko kaže da je to opasno ugrožavanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Pa znate šta, kako vi prema nama postupate, Srbija bi sigurno trebalo da ima i drugačiji stav. Ali ne, Srbija stalno, ne znam koliko ste pratili o čemu i da li ljudi to uopšte su svesni. Pa mi gotovo svi, i predsednik Vučić, i ja, i Ana Brnabić, i svi koji se nalaze na političkim funkcijama, mi uvek polazimo od poštovanja Dejtonskog sporazuma, poštovanja teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Pa jeste čuli nekada je neko rekao od bošnjačkih političara da se poštuje teritorijalni integritet Srbije? I sada vi treba da odgovarate na ovakvu vrstu pisama, to su licemerne optužbe koje dolaze. Istovremeno imate antisrpsku histeriju, pripremu za rat. I da ne kažem da je u svim programskim dokumentima tih stranaka i vodećih stranaka su se zalagali svih ovih godina od Alije Izetbegovića pa do Bečirovića, zalagali za islamsku državu, zalagali za jedan koncept koji apsolutno nema veze sa građanskim društvom. Tako da, poruka iz Beograda je poruka želje za dobrim odnosima. A ne zna se svaka informacija, dezinformacija ili bilo šta koristi za potpaljivanje sukoba. Mi smo apsolutno protiv toga i ja bih zaista voleo da svi oni razjasne koje su to odluke. Pa čekaj, to je bošnjački političar iza te rečenice. To je mnogo gore nego što je neko dobio stipendiju. Ili da li je uopšte dobio stipendiju, uopšte nisam upoznan sa tim slučajevima. Ali ako vam neko kaže da je sve počelo na Drini i sve će se završiti na Drini, pa je li neko to reagovao na to iz vlasti Bosne i Hercegovine? Nije. Evo, ja bar nisam pročitao... To je obaveza. Ako oni to ne žele da reaguju, mislim, pošto i oni govore, oni će sada da upoznaju svetsku javnost o nama i tako dalje, mislim, slušajte, mi, evo, mi i da upoznajemo svetsku javnost, da pričaju bošnjački ratni komandanti, niko se ne bi ni uzbudio. Jer je lov na Srbe i genocid nad Srbima izgleda legitimna disciplina. Tako da, imali smo i iz Hrvatske protestnu notu za neko kao prisvajanje njihovog jezika ili ne znam ja i tako dalje, više ne možemo ni da pratimo, mi u Ministarstvu spoljnih poslova koje se sve segmenti gledaju.
Pa čekajte, oni zloupotrebljavaju Nikolu Teslu, stalno stavljaju ga na euro. Mi nikad nismo ulazili sad toliko daleko da šaljemo sada protestne note i da čemu sve to? Čemu prisvajanje? Pa oni koriste i Adu na Dunavu koriste, iako nemaju to pravo da koriste, jer nije utvrđena granica. Koriste u svoje turističke potrebe. Što je ostalo kao, jer im je to dozvolio Tadić u vreme neke vlasti posle 2000. godine. Mogu se setim tačno koje godine to bilo. Pritisaka na Srbiju ne manjka. Dakle, stižu sa svih strana, a poslednju nizu, kako se ocenjuje, jeste odluka Sjedinjenih Američkih Država. A videli ste i ovo što je Escobar je rekao isto da... On je samo upominjao da ugrožava Dejtonski sporazum, ugrožava Republika Srpska. Čekajte. Što bi Dejtonski sporazum ugrožavala Republika Srpska? Pa Dejtonski sporazum je doneo i stvorio Republiku Srpsku. Pa Dejtonski sporazum... Ja pozivam Amerikance da čvršće brane Dejtonski sporazum. Ali znate šta? Ovdje je problem u tome što Dejtonski... Oni tumače... Problem je u tome što se to tumači na takav način da sada svake promjene Ustava u smislu centralizacije, stvaranja unitarne države, sa apsolutnom većinom Bošnjaka, da je to u stvari legitimno. A nije legitimno ništa što rade Srbi i Hrvati u Bosni i Hercegovini. Mi želimo dobre odnose. Čekajte, ljudi, prošlo je 20-30 godina od svih tih sukoba. Pa dokle će više neko da se vraća na to vrijeme i ne razumem čemu to sve vodi. Ne razumem čemu to sve vodi. I to je sada, to je ono što, ja ne znam šta još Srbija treba da uradi i na koji način Srbija treba da se odnosi prema nekim pitanjima, jer smo mi sve uradili kad je reč o istraživanjima ratnih zločina, usudili ratne zločine, kad je reč o sud je utvrdio da Srbija nema ništa sa zločinom, da nema odgovornosti vezano za zločin u Srebrenici. Znači, Međunarodni sud je utvrdio to, jer Milošević nije optužen za to. Da. Tako da mi hoćemo da sa svima, da ta pružena ruka bude obostrana. I da se traže elementi kako da nas nešto zbližava, a ne da nas razdvaja. Ovo je potpuno kontraproduktivno i ovakvo upućivanje ovih pisama i protesta i svega ostaloga mi uvek možemo da razgovaramo. U ostalom, dobro se zna da predsednik Vučić je i posle onog pokušaja njegovog ubistva u Srebrenici pozvao članove predsjedništva Bosne i Hercegovine, pa je sa njima išao. I bili su na Kalemegdanu. Na Kalemegdanu igrali šah ili šta su radili. Spomenuli ste više puta gospodine Escobara, pa evo, dakle, posljednju nizu pritisaka, malo pre rekao kako se ocenjuje, jeste odluka o Sjedinjenih Država uvođenju sankcija Aleksandru Vulinu. Sad predsednik Vučić navodi da nikakvih sankcija ni prema kome ne bi bilo da je Srbija uvela sankcije Rusiji. Vi ste sami rekli da iz Sjedinjenih Američkih Država nikad neće stići dokazi bilo kakvi oko Aleksandra Vulina, ali opet, na primjer, opozicionim medijima govore o tome da slede nove sankcije Srbiji ukoliko, ne znam, Vučić ne smeni Vulina ili ukoliko ne prizna takozvano Kosovo. Sad opet pitanje je kakve nove sankcije, gde su stare. Dakle, kako sve to tumači? Što nisu priznali Kosovo kad su oni bili na vlasti? Pa, mislim, to su gluposti. Ima u opoziciji oni koji se zalažu... Znate šta? Ima u opoziciji oni koji se raduju zbog svega ovoga što se dešava. A to je najveća šteta za našu državu. Da neko razume i misli da što gore za državu, to je bolje za njih. Ovde je, kad je reč o sankcijama i o ljudima koji se stavljaju na sve ove liste. Vi dobro znate da, kao što sam rekao, da u većini slučajeva nikad niko nikome nije dostavio bilo kakve dokaze o nečemu zbog čega je neko stavljen na listu. Pa sigurno neće to biti ni u slučaju Aleksandra Vulina. Jer koje dokaze će da dostave Sjedinjene Američke Države? O njegovoj upletenosti u šta? U narkotike i oružje. U šta? Korupcije, maligni ruski uticaj. Čekajte, da postoje neki dokazi, pa vi mislite, zar neko stvarno misli da to ne bi već izašlo?
izašlo odavno u javnost. Znači, ovde je reč o političkoj odluci koja je usmerena ka tome da se sankcioniše jedan od onih koji ima zbog veza sa Rusijom, odnosno, po njihovom mišljenju, da je on taj koji promoviše Rusiju i tako dalje. Ne. Naša politika države jeste takva, kao što znate, da mi nikad ne priznajemo narušavanje teritorijalnog integriteta bilo koje države, pa ni Ukrajine, ali mi nismo uvodili sankcije Rusiji, to je politika za koju se zalaže i Vulin. Mislim, nema tu razlike u tome na koji način se neko odnosi prema državnoj politici. Da li neko više simpatiše ili ne simpatiše neku zemlju, to je sada individualna i privatna stvar. Ali ovde je reč o državnom funkcioneru koji sprovodi državnu politiku. Tako da ovde je reč o političkoj, ovo je politika, ovo je reč o političkim odlukama, a mi smo, eto, za svaki slučaj tražili i tražit ćemo i pismeno od američkih država da nam dostave dokaze, ako postoje bilo kakvi dokazi. Govorimo o Ministarstvu spoljnih poslova, službe bezbednosti i sve druge će i svojim linijama tražiti sve ono što postoje, jer sigurno da službe bezbednosti, Ministarstvo unutrašnjih poslova i tako dalje imaju svoje linije komunikacije. Kad govorimo o diplomati, mi ćemo isto tako tražiti da nam se dostave na osnovu čega su donete takve odluke. Ovde je reč o državnom funkcioneru. Bez obzira što to nije, što tamo nije napisano da je on kao državni funkcioner, ali to su ozbiljne optužbe kojih smo naravno svi mi svesni. Ali je to, optužbe su pre svega politički motivisane. Dobro, čestitao sam vam kao predsednik OSPS-a na početku emisije Godišnjicu stranke. Bile su ovo 33 turbulentne godine za socijaliste. Sad, vraćajući vreme unazad, 5. oktobra mnogi članovi iz vrha stranke napustili su brod koji tone. S tim u vezi, hteo to neko da prizne ili ne, za stranku kakva je dana, za njenu stabilnost. Najveće zasluge idu upravo vama. Sad, nije mali broj onih koji, kako bih ja rekao, to u prenesenom značenju možda kažu da bez Ivice Dačića nema SPS-a. Ali opet, s druge strane, govorim to zato što nije mali broj onih, ni onih koji kažu da u samoj stranci vi lično imate opoziciju. Dakle, kako vi to vidite? Ima li istine u svemu to? Po svemu, u svemu ima uvek pomalo istine. I nije to ništa sada ni sporno, ni otvoreno pitanje. Znate šta? Mi smo dugo godina, prvo, 33 godine. Ja sam sve, znači, od 16. 17. jula, od početka sam tu, u Socijalističkoj partiji Srbije. Učestvovao na svim kongresima, već od 92. godine sam, od 91. sam postao član glavnog odbora, 92. sam postao portparol stranke i 92. godine sam postao poslanik i to sam sve do današnjeg dana u svakom sazivu bio. Hoću da kažem da je istorija SPS-a išla putem istorije i same Srbije. To je bio jedan težak, izuzetno težak period. Period raspada Jugoslavije, raspada blokovskog sistema u svetu, raspada socijalizma u Sovjetskom savezu i Sovjetskog bloka, za raspad sistema vrijednosti jednostavno. Rata u bivšoj Jugoslaviji, ugroženosti srpskog naroda, sankcija zbog toga što pomažemo srpski narod, pa onda bombardovanja Srbije 99. godine, pa 5. oktobra. I vi sada imate situaciju da 5. oktobra, znači iz pozicije apsolutne vlasti, vi 6. oktobra i 5. uveče i 6. oktobra već imate jedno organizovano bekstvo iz Socijalističke partije Srbije, najvišeg partijskog rukovodstva. Tako je. Ja moram da kažem da je to frapantno da zaista neko nekome veruje da on 6. oktobra sad izjavi da se on nikad nije slagao sa Slobodanom Miloševićem, da nikad nije prihvatao, da on je morao sve to da radi i tako da. Znači, mi smo stranka koja je sve to prošla. I dolazak, i pad, i uzdizanje ponovno. Sa tog aspekta, ja mogu da kažem da nije mi žao što su mnogi otišli iz SPS-a. A činjenica jeste da ste najzaslužili za to. Ne, ne, znate zašto nije mi žao što su otišli? Žao mi je što su uopšte bili tu.
ali njihovim odlaskom je omogućeno da ostane jedan najverniji, najiskreniji deo Socijalističke partije Srbije, najpošteniji, koji je tu bio iz nekih ideala i zato je naša ta glasačka baza čvrsta. Zašto? Zato što tu su ljudi koji zaista u to veruju. E, šta je moja zasluga? Moja je zasluga što sam ja u vrijeme tog opšteg raspada uspeo da uz pomoć mojih saradnika i tako dalje i velikog broja ljudi, ali malog broja ljudi iz bivšeg rukovodstva, to ću ja kažem, znači da smo uspeli da stabilizujemo našu stranku, imali smo unutrašnje udare, znate da je bilo formiranja više stranaka paralelnih, da je bilo pokušaja razbijanja, da je bilo i određenih nesporazuma i sa samim Slobodanom Miloševićem, odnosno u smislu njegove uloge u smislu neshvatanja trenutka u kojem se stranka nalazi, da nije više ništa isto kao što je bilo pre 5. oktobra. Dobro, da se ne vraćamo na... I hoću da kažem, došli smo do toga da sada morate da smislite kako će SPS da živi u 2023. godini. Odnosno, kakav će politički program da bude za naredne 33 godine. Ali vi ste u tome uspeli, ali recite mi, ima li onih u stranci koji bi želeli da vam vide leđa? Pa sigurno, pa ja nisam to ni... Znate šta, ja naravno da... Ja sam i sam rekao da stranka treba da iznedri lidera. Kad taj novi lider bude bio spreman, kad taj novi lider bude imao veću podršku u narodu i među građanima od mene, ja se odmah povlačem. Ali svakome su otvorena vrata da se dokaže. Mene niko nije postavio na ovo mesto. Ja sam se za njega izborio. Ja sam se za njega izborio tako što sam se borio u javnosti. Svako dobije šansu. Razlika između uspešnih i neuspešnih je da li iskoristite tu šansu ili ne. Dobro, još samo kratko, dakle, jedno pitanje vezano je za opoziciju. Tražili su anketni odbor vezano za slučaj Ribnikar. To sam sada pročitao dok sam dolazio u studiju. Roditelji, advokati, roditelji, nažalost, ubijene dece, dakle, neće anketni odbor, kažu... Pa oni su, to sam sada pročitao, nisam znao, stvarno nisam znao za tu činjenicu i to je veoma važna. Za televiziju B92 je to potvrđeno, dakle, ali to je zaista jedna veoma važna činjenica, a o kojoj se nije govorilo do sada, a to je da roditelji ubijene dece nisu zadovoljni što se formira anketni odbor, jer smatraju da se time, ako mogu da citiram ili da parafrazim ono što su rekli, da se time politizuje ova tema. I da je po njihovom mišljenju dovoljno da tužilaštvo i sudovi vode ovu istragu i da je to pravi način kako treba tome da se pristupi. Ja moram da kažem da je to jedan potpuno novi moment koji naravno baca, po meni, baca senku na ove pokušaje i ovo što je u Skupštini urađeno. Znači, mi ćemo u Skupštini imati jedno političko pozorište, pretpostavljam, na osnovu onoga kako će taj anketni odbor da radi. Sve može da bude deo politike, ali ovde je veoma bitno da se zna. Veoma je bitno da se zna. Da se znači sa ovim ne slažu žrtve. Da se ne slažu se žrtve tog zločina. Pa u čije ime se onda to radi? Osim ako ne u svoje ime, odnosno u cilju zloupotrebe političkih i zloupotrebe ove tragedije i prikupljanja političkih poena na temi tragedije koja je zadesila čitav narod. Hvala vam, gospodine ministre. Stigli smo do kraja emisije na odvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vam. Gledali ste Fokus, ostanite i dalje uz B92. Želim vam prijatan ostatak dana.